2017. godini obeležava se veliki jubilej. 80 godina postojanja Ekonomskog fakulteta u Beogradu. Ja bih rekao upravo ono što stoji na koricama naše monografije izdate povodom 80 godina. To su tradicija i razvoj. I upravo u ovoj jubilarnoj godini od nastanka Ekonomskog fakulteta studenti su ostvarili izvanredne rezultate. 25 puta su se našli među najboljima na takmičenjima na nacionalnom i na međunarodnom nivou. Od 31. marta 1937. godine, kada je osnovan, iz njega je proisteklo 48.506 diplomiranih ekonomista, 3.836 magistra nauka i 817 doktora nauka. Među njima je i akademik Branislav Šoškić, student prve generacije, kasnije i dekan ovog fakulteta. Pa zapravo od 1947. godine ja sam upisao fakultet 1947. kada je Ekonomska komercijalna visoka škola prerasla u Ekonomski fakultet, tako da je to prva generacija baš Ekonomskog fakulteta. Poslednjih 8 decenija dešavale su se velike promene, a ovaj fakultet im je odolevao i utemeljivao svoju poziciju u akademskom svetu. Prva ozbiljna promena je bila 1958. godine. Radi se o jednom vrlo odgovornom kolektivu, o kolektivu koji je naklonjen reformama, unapređenjima. Mi smo u prethodnih 10 godina, nešto više od toga, u nastavu uveli dominantno inostranu literaturu. Odnedavno je dogovorena saradnja i sa Univerzitetom u Londonu, koja će implicirati uspostavljanje međunarodnih osnovnih studija iz ekonomije i finansija, kakve postoje samo u Moskvi. Ljudi koji će studentima paralelno obezbeđivati dve diplome, diplomu Univerziteta u Londonu, za koju će fakultet nosilac biti Londonska škola ekonomije, LSE, i diplomu Univerziteta u Beogradu, za koju će nosilac biti Ekonomski fakultet. Profesor dr. Branislav Boričić dekan je Ekonomskog fakulteta od 2015. godine. Jedan je od najomiljenijih profesora jer edukaciju studenta vrši i putem društvenih mreža. Moje, da kažem, nastavničko iskustvo ovde govori da koliko je nemerljivo i neprimetno to što svako od nas u učionici tokom onih 45 minuta ostavi. Dušan Savić iz Zvornika ima 22 godine i student je četvrte godine Ekonomskog fakulteta sa dosadašnjim prosekom 10.0. Nadam se da ću da do kraja držim taj prosek. Ako ste student, onda treba da studirate i da studirate dobro i da se posvetite tome bez obzira na sve okolnosti i tako dalje i mogućnosti lakše zapošljavanje. Mislim, treba se boriti da budete negde u vrhu. Za Ekonomski fakultet vezuju se termini tradicija i razvoj. A moto kojim se rukovode svi oni koji ga čine glasi prvi i pravi, koji potvrđuje jubilej 80 godina postojanja ove visokoobrazovne institucije.